Koji od navedenih brojeva je deljiv sa 3? Pravilo deljivosti sa 3 jeste da ukoliko je zbir svih cifara nekog broja deljiv sa 3, onda je i on deljiv sa 3. Pod A, 31. Imamo da je 3 plus 1 jednako 4. S obzirom da 4 nije deljivo sa 3, onda i 31 nije deljiv sa 3. Pod B, 54. 5 plus 4, to je jednako 9. S obzirom da je 9 deljivo sa 3, onda je i 54 deljivo sa 3. Pod C, 768. Sabiramo 7 plus 6 plus 8. 7 i 6 je 13 i 8 to je 21. Sad, onaj ko zna da je 21 deljiv sa 3, reći će da to je tačno. Ukoliko ne znate da li je 21 deljiv sa 3, onda saberite do kraja. 2 plus 1 to je jednako 3. Svi znamo da je 3 deljivo sa 3, tako da, dakle, odgovor je da. Dakle, možete sabirati dok ne dobijete samo jednu cifru i dobit ćete ili 3, ili 6, ili 9 ukoliko je deljivo. Sve ostalo je netačno. I pod D imamo, dakle, 2 plus 8 plus 0 plus 9. Sabiramo sve cifre. 2 i 8 je 10 i 9 19. 19 nije deljivo, ali možemo i nadalje da sabiramo. 1 plus 9 to je 10 i dalje sabiramo 1 plus 0 to je jednako 1. Dakle, nije deljivo. Tako da je tačan odgovor pod B i C.